iako se borila, iako je prva bila u antifašističkom borbi protiv Hitlera, iako je imala moćne saveznike u sebe, vihor nekih događanja je pustio da mi odemo u tu neku socijalističku varijantu koja se danas pokazala kao pogubna za nas. I posle raspada te velike države, kao onda posle raspada vojske, Srbija ostala sama, ali čini mi se ne više toliko dostojanstvena kao što je onda bila. Mora se vratimo sebi, moramo da se vratimo našoj tradiciji, našim vrednostima, našim velikim ljudima, kako bi upravo napravili novi sistem vrednosti i kako bi mlade generacije znale šta je put oporavka Srbije. Budemo li uradili to, ubeđen sam da ova zemlja i ovaj narod imaju perspektivu. U ovoj političkoj situaciji koja je vrlo kompleksna i koja ni malo jednostavna nije, POKS uspeva da nekako jednu temu i upravo ovo što sam malo čas govorio, znači te stare srpske vrednosti istakne u prvi plan. Možda je to u ovom momentu malo za ukupnu situaciju u Srbiji, ali to je jedna iskra koju POKS nosi i koju će verovatno izneti na svojim leđima i nekako sam ubeđen, bude li to uradio, bit će dominantna stranka u Srbiji.